Predsjednik Srbije i Srpske napredne stranke kaže da je Srbija pokazala da može da bude među najboljima u Evropi i da ne može ništa da se uradi za godinu, dve ili tri, već da je potrebno da se radi sistemski. On navodi da u Srbiji svi znaju samo kako da budu protiv nekoga i da kritikuju, ali da niko ne kaže šta je to što može da se uradi. Mi smo u prethodnom periodu, što mislim da je od presudnog značaja za napredak Srbije, pokazali šta je to što možemo da uradimo, šta je to što možemo da napravimo. Ne gledajući druge oko sebe, slušajući sve kritike, ali ja mislim da je važno da ljudi obrate pažnju na one koji rade, na one koji donose rezultate, na one koji obezbeđuju bolje puteve, bolje pruge, na one koji obezbeđuju više radnih mesta, na one koji obezbeđuju nove bolnice. E to je suština svega. O tome je Theodore Roosevelt nekada govorio, tamo 1910. godine, rekavši da nisu kritičari ti na koje treba da se obazirete, već ljudi koji rade, već ljudi koji stalno pokušavaju da naprave što je moguće bolji rezultat. Bez toga mi ne možemo napred. Nama se dogodilo da od ekonomskog propadanja posle dugo godina uspemo da napravimo novu paradigmu koja se zove napredak Srbije, vera u uspeh, da možemo da budemo među najboljima u Evropi. Ističe Vučić i naglašava da Srbija napreduje brže od ostalih. To ne znači da mi danas živimo bolje od Nemačke. To ne znači da ćemo da živimo bolje od Nemačke ni za 5 ni za 10 godina, ali znači da ćemo razliku u razvoju od 70 i 80 godina da za mnogo kraći vremenski period smanjimo na minimalno. I to je ono što je naš posao, to je ono što možemo da uradimo. I laže vas onaj koji vam kaže, ej pa glasajte za nas, čak i ako je neko iz naše političke partije, iz naše koalicije, e glasaj pa ćemo mi to sve da sredimo za godinu, dve, tri. Ništa se ne sređuje za godinu, dve, tri. To mora sistemski da se radi temeljno, da se radi ozbiljno. Zato smo krenuli u teške reforme 2014. Lider naprednjaka ističe da je cilj da 2025. godine prosečna plata bude 900 evra. I ja vam sad kažem, danas je 2020. godina. I nekima to deluje daleko, nekima to deluje bez veze, nekima deluje kao olako dato obećanje. Ja vam kažem, 2025. godine imat ćete prosečnu platu u Srbiji od 900 evra. Samo je važno da mi radimo i da ne odustanemo od reformskog procesa. Vučić dodaje da je obećanje o davanju novčane pomoći od 100 evra bilo važno jer je država pokazala da održava obećanja. Ranije su države obećavale, naša država je obećavala, pa dobit ćete 1000 evra, pa dobit ćete ne znam šta sve. A uglavnom su ljudi gubili posao, zatvorene su im fabrike, a tih 1000 evra niko nikada nije ni video. I pri svemu tome nisu vam nikada rekli ni izvinite. Mi nismo rekli dobit ćete na poklon 1000 evra, ali smo rekli, zahvaljujući vašem trudu, radu, trpeljivosti i strpljenju, na tome što ste razumeli da samo teškim reformama i radom možemo da idemo napred, obezbedili smo po 100 evra, ali tih 100 evra dobijate u roku od 10, 15 ili 20 dana, a ne 10, 15, 20 meseci i ne 10, 15 i 20 godina. I mi svoje obećanje ispunjavamo. Predsjednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić najavio je da će za nekoliko dana obići radove na izgradnji dva velika tunela Lazi-Munjino brdo na trasi budućeg autoputa od Čačka do Požege. Koliko smo 70 godina sanjali posle Drugog svjetskog rata da imamo autoput do Čačka, za neki dan idem da obiđem radove na putu Čačak-Požega gde ćemo imati dva puta sa po dve cevi, 3 kilometra najveće tunele kroz planinu Jelicu da bi nas spojili sa Požegom i zatim sa Ariljem, Ivanjicom, Užicem i čitavim Zlatiborskim krajem. Da smo isto to uradili, spojili sa bugarskom granicom, spojili sa makedonskom granicom, da gradimo Beograd-Novi Sad, železničku prugu Novi Sad-Subotica također. Da smo uradili Beograd-Valjevo, Resnik Valjevo, da posle toga idemo ka Crnoj Gori. Predsjednik naglašava i da svima mora da se pruži šansa da rade, da se omoguće strane direktne investicije, ali i da će ove godine država Srbije najviše da investira. Prema njegovim rečima, biće ulaganja u infrastrukturu, različite javne objekte, privatni sektor, a biće podsticana i poljoprivreda.